Sandra Mladenović. Budućnost Grand produkcije, kako kažu, naslednica Snežane Đurišić. Ja ono što vidim jeste da je to jedna samouverena, stabilna umetnica. Sandra, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu, Jelena, i bolje te našla. Evo, pozdrav za sve gledalce. U ovom nastupu možemo zaista da vidimo da si ti edukovana muzički, školovana. Završila si osnovnu muzičku školu. Tako je, ja sam završila nižu muzičku školu u Nišu, odsek harmonika. Sviram klavirnu harmoniku, tako da, eto što se kaže, nije samo to ovako takmičenje i sve to, nego je to i potkovano nekim znanjem. Kako si se uopšte odlučila, pretpostavljam, da su roditelji uticali na to i prepoznali tvoj talenat kada je u pitanju pevanje i uopšte taj scenski nastup, eto, odabrala si harmoniku. Kako je sve to teklo? Tako je, pa ja kad sam bila mala, nekako od malena sam voljela da pevam i od malena se tako znalo da kad god je neko slavlje, kad god je nešto u porodici, mada i kad nije, ja sam svakim danom i kad nema nekog posebnog povoda, ja sam onako pevala, zabavljala narod i sebe i druge oko sebe. I nekako nije se uopšte postavljalo pitanje čime ću se ja baviti kad odrastem. Mene ko god je pitao što će biti kad porasteš, to je pevačica. Mislim, to nije uopšte postavljala druga opcija. Tako da nekako moji roditelji su to uvidjeli, prosto mama, ja idem muzikalna, sad će se ljutiti što sam ovo rekla. Što će se ljutiti? Pa ne voli ona kad pričam o tome, ali u principu jeste, ne mogu da kažem da nije. Jel da? Mama je muzikalna, ali ne bavi se pevanjem. Zašto? Čime se mama bavi? Pa mama je domaćica. Mama je mama. Da, mama je mama. Najteži posao ima. Kako? Najteži posao. Pa jest. Posao domaćice. Jest. Jeste, zato što je to, na njoj se nekako sve lomi. Kad svi rade, na njoj se sve lomi, sve ostaje na njoj. Ali da završim, ja sam, kažem, kao mala dosta tako pevala i zabavljala narod oko sebe i onda su oni uvidjeli prosto da ću ja negde krenuti tim putem i podržali su me od samog početka. Nekako su nas uvek i učili, i mene i moju sestru mlađu, da treba da se bavimo onim što volimo zapravo. Jer ne možete da ne da uspete, nego prosto da ostvarite sebe i da vi budete sami zadovoljni ako radite ono što ne volite. To su nas nekako od malena učili, tako da meni je to nekako ostalo i eto, drago mi je što se bavim onim što volim i sad. Svaka ti čast. Upisala si fakultet, ajmo sad, što se kaže, niže muzičke. 1. oktobra, ako ne grešim, si upisala fakultet. Koji si fakultet upisala? Jeste, ja sam upisala filozofski fakultet u Nišu, filološki smer, ali filozofski fakultet. Dakle, jezik. Tako je, srbistika, srpski jezik. Tako da, šale se kući sa mnom, ja sam od onana pričala, samo se meni smete, ja ću, kad porastem pored pevačice, ja ću biti profesorka. Tako da su mi se svi onako od malena kao ti ćeš biti profesorka, jer ja večito tako idem po kući i ispravljam, to se ne kaže tako, ovaj akcenat nije dobar i tako, tako da eto. Kod tebe se ne može videti taj, da kažemo, južni naglasak, jel? Dijalekt uopšte, nije dijalekt, nego akcentuješ kao tako je. Kao da si odavde. Pa znate kako ja sam... Pa kako si to ispravila? I zašto si to ispravila? Pa ja sam... Ja dosta vremena provodim u Beogradu. To je prvo. Nekako i ne samo sada, od kako je takmičenje Zvezde Granda, nego generalno od malena. Prosto sve što se dešava, dešava se ovde. Znači, dešava se u Beogradu. Sva snimanja i svaka emisija. I nekako ja sam... Mada i kod mene u kući ne pričaju čisto, da kažem, tim našim niškim akcentom i tim, ajde nazovi dijalektom, a da nije dijalekat. Nije to dijalekat, da. Tako da nekako meni to nije ništa strano i od malena sam slušala ljude koji govore ovakvim akcentom, tako da nije to ništa strano. Južnjački, što se kaže, tako da pojednostavimo. Jeste, tako da sad kad sam upisala fakultet, sada se to definitivno menja, tako da eto. A kako, šta je tvoj otac po zanimanju? Dakle, mama je domaćica, jedan od težih poslova, sve vreme kod kuće, sve vreme vas nosi, metaforički rečeno, na leđima. Na leđima, jest. Najteže. Tata te je vozio. Jest. Tata te je sad dovezao. Da. To je velika podrška i velika stabilnost da ti ne zalutaš, što se kaže, u Beogradu. Kako ne? Kako ne, da. Pitali ste me, evo da odgovorim na prethodno pitanje, šta je moj otac po zanimanju. Dakle, on je vojno lice. Tako da ja sam to pričala u nekom od prethodnih
od prethodnih intervjua da sam ja od malena ta neka disciplina se uvek znala. Dakle, tu nije moglo baš da se skreće i da se onako kako mi hoćemo, tako da je meni to nekako prosto usađeno. Jel ti prijelo to? Vidiš sad kakva si osoba? Jeste mi prijelo i sada mi je jasno zašto je bio tako. Tek sada. I sada sam zahvalna. Da. Nekad mi nije bilo jasno, onda sam bila kao zašto? Zašto to mora tako? Zašto mora sve po pravilima? Zašto ne može nešto da se opustimo i tako? Ne kažem. Opuštali smo se, sve to bilo super i smijemo se i šalimo, ali prosto neka pravila se uvek znaju i tačno se tu zna ko kosi, a ko vodu nosi. Koja su to pravila u kući? Eto to treba da govoriš kako bi mladi roditelji, bake, deke shvatili da zaista granice u roditeljstvu, granice i pravila kod kuće treba i tekako imati i poštovati. Pa koja su to kod vas bila? Ja sam zahvalna prvenstveno što imam takve roditelje kakve imam i bez obzira što mama se ne bavi, nije da kažem u uniformi, u bilo kom smislu, i tekako ona tu tatu podržava u tome, šta god da je u pitanju, i tekako se oni tu podržavaju. Pa šta znam, to su za mene neka normalna pravila, da kažem. S obzirom da sam ja žensko dete, nekako od malena kad mama nešto pravi u kući, recimo kad se kuva ili šta god, normalno je da se priključiš, da pomogneš. Da ako se sprema slava, ako se sprema, ne znam, rođendan, ako je u pitanju da se nešto počisti, postrovi po kući, naravno ću to raditi i ja, pa neće to raditi i moj otac, sigurno. Znači, ne može, prosto ta neka pravila se uvek znala, tako da nije, ja kažem, to, možda su to nekom sad pravila ili ne znam ja, neke norme i tako. U principu, meni je to sasvim jedan normalan način života i ja bih rekla pravilan, možda. Pravilan, odlično. Sandra, ti pretpostavljam da imaš drugarice, tako? Da, naravno, da. Da li one imaju takav stil života, način ponašanja? Možeš, ti si mlada i ti pripadaš generaciji, da kažemo, plišanoj koja je zapravo razmažena. Nažalost, zbog mnogo stvari sad koje nisu važne. Tako je. Pa ja mislim da ja ne spadam iskreno u te ljude, u te razmažene. Baš zato što kažem, sve što je uvek moglo da se uradi, moralo je da se uradi. Znači, morala sam da uradim ja, neće da radi niko za mene to. Pogotovo što sam žensko i onda se to podrazumeva, bar se kod nas podrazumevalo da se to nešto zna da se radi. Tako da, pa mogu vam reći da ne ponašaju se sve moje drugarice na taj način i nemaju sve one usađena ta neka pravila i to neko vaspitanje koje je, ja ne znam, za ovo vreme možda i čudno. Čudno, svata što, za ovo novo vreme. I meni često tako i govore kao da sam staromodna i tako, da sam van svoje generacije u tom nekom smislu. Ja sam uvek, kad mi tako neko kaže, ja sam mi govorila neka sam. Tako je. Neka sam, nemam ništa protiv, ne bunim se, jer znam da je tako. U suštini, ništa nisu ljudi pogrešili, tako je stvarno. I drago mi je da je tako, jer očigledno su me ljudi tako i zavoleli i meni tako više odgovara. Jel imaš drugarice dobro? Da, pa kako ne. To su prijatelji koji su, znate kako, imate prijatelje koji su uz vas bili na početku, uz vas, ako su pravi prijatelji, bit će i onda kad vi nešto uradite i kad dođete do bilo kog mesta u takmičenju i kad samo počnete da se takmičite ili šta god da radite, ne mora to uopšte da bude takmičenje. Generalno u životu, ako je neko uz vas i ako vam je pravi prijatelj, bit će uz vas od samog početka, tako da ja mogu da imam tu sreću zapravo da se zahvalim svim mojim i pozdravljam ovim putem sve moje drugarice i drugare koji su zaista bili tu i zaista podrška u svakom smislu bili uvek za mene. Sjajno što je takva situacija kod tebe, ali ono što je zaista zanimljivo jeste da si ti birala kada si se takmičila u Zvezdama Granda te, da kažemo, ozbiljne izvođače. Znači, Vida Pavlović, Snežana Đurišić i tako dalje, i tako dalje. Čak i Šerif, je li tako? Nisam pevala Šerifa, ali Šemsu sam pevala. A Šemsu? Da, pevala sam Šemsu, pevala sam Zoricu Brunslik i tako. Ali, uglavnom, ovi izvođače koje ste rekli, uglavnom, oni su bili dominantni, da kažem, Snežana na prvom mestu, pa onda i nekako svi ostali. Uvek je s njima bilo čudno zašto ja pevam tu vrstu muzike i zašto to narodno, zašto sve to. Prosto ljudi odgovor je na to, zato što ja to osjećam. I odgovorno tvrdim da je to kvalitet? Kvalitetna muzika? Naravno, naravno da je kvalitet. Dakle, to je, čim traje toliko dugo, naravno da je kvalitet, jasno nam je. A ono što je tu poenta jeste što tvrdim da šta god da radite, ako to ne osjećate, nećete moći ni da prenesete, pogotovo u ovom našem poslu, gde je potrebno da se ta emocija negde prenese na ljude koji nas slušaju, nećete moći da je prenesete ako to ne osjećate
ono, u srcu, što se kaže. Tako da ja sam tu muziku osetila još kao mala, jer sam trenirala folklor. Bravo, to nismo znali. Tako je, 10 godina sam ja trenirala folklor, da. Ove, tako da ne mogu da se zbunim koje god kolo da krene. Dajde sad da nam puste, pa ti ja da odigram jedno kolo. Može, nemam problema. Može. Da. Leskovac, mora da znaš Leskovac. Ma znam sve. Ako režija pripremi Leskovac, evo ti ja ćemo zajedno. Može i Užičko. Pa Užičko je dosadno. Pa dobro, mislim, može bilo dosadno. Koje. Užičko ljudi vide ovaj, često. Da, a dobro, Leskovac nema i ne. Bilo koje, nema veze. Šta, kako god, ovaj, ali kažem, eto, to je nekako od malena sam volala tu vrstu muzike i to je ostalo i do danas. Tako da sam to birala i kroz takmičenje. Naravno, birate ono u čemu ste nekako najsigurniji, tako da ja sam bila najsigurnija u tu vrstu muzike i to sam uglavnom i birala. Je li ti neprijatno kada te novinari i voditelji pitaju, aj sad nešto otpevaj? Nije. Šta bi sad otpevala? Je li ti pada nešto na pamet? Hajde neku pesmu, ovaj, eto, igrala si folklor, mora da znaš te naše pesme, što etno se kaže. Etno pesme, tako. Pa evo, meni je pala na pamet pesma Mario Ćero Mori. To je pesma, stara pesma, naša etno, tako da evo, ja mogu može, to... Može, kako onako, da ne. Na prvo, ovo nije ništa uvežbano, ali evo, neće se narod ljutiti no, ako bude neke greščice. Neće narod da se ljuti kada ja će to, peva ja iz srca. To, onako na prvu. Evo ovako. Moćeš da ustaneš? Pa ne moram, račeš. Mogu ja i ovako, nema veze. Evo ovako. Mario Ćero Mori, Mario, mamino pile mori šareno, mamino pile mori šareno. Donesi mame mori vodice, donesi mame mori studene, donesi mame mori studene. Svaka čast. Hvala ti, Sandra. Nema na čemu. Sandra, a ne Aleksandra Mladenović. Dakle, Sandra Mladenović, često te mešaju ljudi sa Aleksandrom Mladenović. Da. I u toku takmičenja, je li tako? Jest, da. Kako si se ti osjećala? Nije to možda baš prijatno ili greš? Pa, znate kako, nije, meni nije bilo to ni neprijatno, zato što ovaj moj nadimak ili kako god to rekli, ovaj, hipokoristik, ovaj, nekako ja sam od malena su me zvali Sandra. Jer od Aleksandra nekako logično je da je skraćeno Sandra. Ma tako da, tako da sam, pa ne, nego kažem, zato što Aleksandra dosta ima, recimo Ana ili, ne znam, Saška. Čula sam dosta ovaj, drugih nadimaka. Nekako nama je bilo Sandra od malena i tako su me zvali. I onda kad sam došla u Zvezdama... Pa ti tata, dobro, vi stalno dolazite zajedno, nisi sama kad ste došli. Jeste, nije samo tata, bili su i ostali, ali aha. Da. Ovaj, kad sam došla u Zvezdama Granda, tu su odmah, kad su vidjeli Aleksandra Mladenovića, aha, to će morati da se menja, zato što je došlo do, nekoliko puta došlo do ovaj, mešanja sa mojom koleginicom Aleksandrom Mladenović. Ja kažem, mnogo puta se smijem ovaj, po tom pitanju, koliko puta nju u toku takmičenja Ana Bekuta pozvala za neku pesmu, za nešto, kaže imamo probu tad i tad, ona ne zna gde se nalazi, kakva proba, ja nisam u Srbiji, razumete, ona, razumete, nije u Srbiji i sad ona kao imaš probu, kakva proba, crna. A to se dešavalo, da njoj jave. Dešavalo se, tako da, evo i danas baš za emisiju je bila, baš smo se malo prismeli ovaj, sa menadžerkom, zato što je pozvala Aleksandru u emisiju koju je trebalo ja da gostujem, ali nema veze. Evo, ja sam Sandra, tako da to smo raščistili. Ti si Sandra i ja kada sam dobila tvoj broj, ti mi prezime, ja kažem, pa ja sam Aleksandru zvala već za ponedeljak, žena ne može, ali ajde, rekao, opet ću da je zove, nema veze. Što ti kažeš, ona je dobri glasovenih sposobnosti. Naravno, ja ne bih ni to mogla ni da komentarišem, jer je ona starija od mene i iskusniji pevač i neko koja je dužini iz godina ovom poslu, tako da ja mogu samo da je pozdravim ovim putem i da je kažem da je volim puno i hvala je puno na svakoj upućenoj reči podrške, zato što je ona bila podrška od samog početka, od prvog kruga Zvezda Grad, tako je, da. Svaka čast. Jeste. Ko ti još bio podrška od tih poznatih pevača? Pa u principu, znate kako, ja sam... Sem mentora, ajde da pričamo i o mentorima. Da, ja nisam poznavala
da kažem, poznate pevače dok nisam došla u Zvezdama Granda. Jesam iz nekih novih klinaca, jer su to ljudi koji su bili u žiriju u nekim novim, inače sam bila učesnik i nekih novih klinaca, to da kažem, da, Zvezdice Granda, kako god. Ljudi koji su bili u žiriju tada, svi oni, da ne bih nabrajala sada, ali evo recimo Ivana Selakov, pa ne znam, sama Snežana iz žirija Zvezda Granda. Dakle, svi iz tog mlađeg takmičenja su bili podrška, ne bih nabrajala sad, ima ih dosta zaista. Svi su mi se oni javili nekako posle, kad su videli da učestvujemo u Zvezdama Granda, i svi su podržavali, poželjali sreću i tako. Mentor tvoj? Nevezano za žiri, Ana Bekuta. Ona je nežna, pristupačna. Tako je i iza scene. Tako kako je vidite na malim ekranima, što se kaže, tako je iza scene. Zaista je predivna. Ja sam više puta pričala da zaista me Bog pogleda u tom smislu da mi ona bude mentor. I ne samo ona, ja sam uvek govorila, ja sam imala dva mentora. Jedan je bila Ana Bekuta, drugi je bila Snežana. Jer smo nekako i pored Ane, Snežana je bila uključena u svaki moj nastup, zato što sam ja pevala njene pesme u svakom krugu. Maltene u svakom, pa da, u svakom je bila po jedna. Tako da je ona bila, mi smo se čule i vidjele u stvari pre svakog, skoro svakog nastupa. Ona je tu ispravljala zajedno sa nam, naravno, ove sve greške i tako to. Naravno, evo, moram da pomenem i Miloša Markovića, koji je takođe bio član tima, Zorana Beočanina, takođe koji je kraj, pravio i skrajao one matrice i pravio do duboku noć, pogotovo za mene, kad smo bili oni spletovi pesama, pa kad sam ja tu nešto sa svojim idejama izvodila, ali u principu... Jesu te podržali? Jesu. Kroz celo takmičenje zaista. I opet kažem, hvala Bogu da je tako, jer kad imate takve ljude oko sebe, prosto znate da ste negde na pravom putu i da ćete imati negde podršku od tih najvećih, što se kaže. A to je jako bitno za naš koji smo na početku, jel? Kada si prestala da se takmičiš, zapravo kada se završilo takmičenje, ti si tad i počela da nastupaš. Jeste, da. Gde nastupaš i kako je izgledao tvoj prvi nastup? Jesi imala tremu ne zbog tvojih glasovnih sposobnosti ili zbog scenskog tog nastupa, već zato što si među ljudima, što se kaže u kafani, nebitno da li je to bio restoran, svadba ili neko slavlje, ti krećeš da pevaš, je li tako? Jeste. Pa znate kako, meni je, ja sam od malena među ljudima, tako da meni to nije bio problem sad da se ja prvi put pojavim, niti mi je Zvezde Granda onako negde prvo takmičenje, i kao mala sam se dosta takmičila, negde probila taj led što se tiče tog komunikacije sa... Ali komunikacije, hoću reći, ljudi koji su, da kažem, koji konzumiraju alkohol, koji se poneki znaju veseliti, a neki nekada popiju više, nije to isto? Da. To je tačno. Ja za sad nisam imala neprijatnih situacija u tom smislu. Verovatno zato što sam mlađa, tek sam na početku i još uvek nisam išla, da kažem, sama. Još uvek ne radim sama, da sam onako, da imam svoje nastupe sama. Dešava se, ali retko, zato što sam, kažem, na početku, još uvek nisam uhvatila caku što se svega toga tiče, tako da dok se ne nauči, sve to negde idem sa ovim već formiranim pevačima. Dobro. Tako da u tom smislu imam, ajde da kažem, neku zaštitu i ne može svako ni da mi priđe na taj neki način koji ti ne bi odgovarao, ni da se ponaša kako ne treba, tako da nisam imala neprijatnih situacija, ali definitivno će ih biti, mislim, u budućnosti. Jel te častio neko nekad, onako, ni to nije čim, nije bilo neprijatnih situacija, neprijatno da ti novac? Ne. Jel te sramota da uzmeš novac kad ti neko traži, pa kaže, evo ti sad 2000 ili 50 eura, jel te se dešava? Pa nije me sramota, mislim, zašto da me bude sramota, u tom smislu nije me stid, ali u principu ne volim da, recimo, u ruke da ti onako stavljaju novac. To ne volim, ja recimo volim, meni čim neko da novac, ja to sklanjam s mikrofona, ja to sklanjam, ne volim recimo kad drža na mikrofonu, meni je to recimo, ja to ne volim, to nikad neću ni da radim. E, to sam tačno znala. Odmah sklanjam, da. Tako da, prosto taj sam tip, nekako volim da mi je to čisto, da ja to mogu, da imam kontrolu, što se kaže, tako da ne volim to. I možda ne samo zbog toga, nego da ne ideš sa parama kroz, jel? Jeste. Možda ti je neprijatno u tom smislu. Da, u tom smislu da, tako da, eto. Tako je za sad, pa ćemo vidjeti nadalje kako je. Da, molim vas, Sandri Mladenović, na nastupu dajte u koverti par. Ako može. Pripremite svi u koverti. Šalu na stranu. Sandra, nešto nisam čula šta režija kaže.
A da, kaže, naš urednik nek ti daju karticu. Kartica, može, pa neće se buniti. Kartica, i to ona zlatna, ako ja ne grešim, daju ti zlatno i kaže, evo, izvolite, koristite, otpevajte. Pozdrav za urednika. Da, eto, pozdrav za našeg dragog Sinišu i od mene i od Sandre. Siniša uvijek ima dobre ideje, tako da zlatna kartica Siniša nije loša ideja za sve nas. Da, da, da. Ona nema limita, kao i njene glasovne sposobnosti. Šta kažeš, Siniša? Šta će da donesu? I bankomat. Pa nema dovoljno. Kaže i bankomat da ponesu. Ma ne može bankomat toliko novca da ima koliko mi možemo da potrošimo ili da zaradimo. Šalu na stranu, da, novac pare ispare, a treba da govorimo novac, jer novac neće da ispari. Kažu da novac isto ima energiju. Mislim da je to velika istina. Pa jeste, ali nije sve u novcu. Definitivno nije sve u novcu. Je li imaš ti neku viziju, ajde, kada je u pitanju to materijalno, šta želiš da imaš u svom životu, materijalno gledano? Da li su to, znaš, kada kreneš tim putem, kvalitetno pevaš, imaš dobru karijeru, znamo da pevači te kako lepo zarađuju. Jeste, samo je pitanje ko će to na pametan način da iskoristi, a ko će da zloupotrebi. E, bravo, ajde sad, kako bi ti iskoristila veliku sumu novca? Pa, u svakom smislu, u svakom, da, sad razmišljam na koji način bih, ali definitivno je to to. Dakle, ulagala bih u, ne znam, nekretnine, recimo. Aha. Mislim da je to ono što se kaže da se obezbedi. Ne da se obezbedim samo ja, nego da se obezbedi prvenstveno, da se obezbede zapravo svi meni dragi ljudi oko sebe, e onda može da se razmišlja dalje, ali u svakom slučaju nekako mislim da bih napravila način to iskoristila i da ne bih nekako propustila priliku na neki loš način možda da iskoristim, već da uložim u nešto što će značiti sutradan i meni i što će mi doprinositi na kraju krajeva. Tvoj nastup smo videli na početku intervjua i mogu slobodno da kažem da ti je stil sjajan. Hvala puno. I ono liči nekako na neku tradicionalnu nošnju, moderniju nošnju. Da li smatraš da treba ogromna suma novca da se troši na izgled? Naprimjer, sad nosimo cipele od 50-100 eura, nije ni važno. Kad se bude mnogo zarađivalo, daće ti Bog i to sigurno, jer si čistog srca i dobrih glasovnih sposobnosti i sjajnog vaspitanja. Jel bi trošila možda 2-3 hiljada eura na cipele? Pa znate kako, ja ne znam sad šta će biti nekad. Ne bih da govorim za, ne znam, 5-10 godina. U ovom trenutku ne, ali ne znam šta će biti nekad. Mislim, definitivno mislim da novac nema veze sa izgledom. Mislim da i za neki normalan novac, u pitanju je stil, a ne novac zapravo. Tako da nije bitno koliko nešto košta, bitno je kako to izgleda i kako se to upakuje, što se kaže na kraju. Ti izgledaš upakovano i tekako. Hvala najveće. Dobro, i sada. Hvala puno. I nije važno, bravo, šta koliko košta. Ja ti želim sreću. Hvala najlepše, takođe. Pesma tvoja, premijerno, je li tako? Tako je, u subotu. Izlazi? U subotu, u Grand Specijalu. U 13.30. Možete pogledati pesmu, evo mogu da kažem ko je radio. Slobodno. Dakle, muziku i kompletan aranžman Miligram produkcija. Vladan Stojković, Marko Gluhaković, a što tiče teksta, Saša Lazić. Tako da, eto, jedan veliki pozdrav za tu predivnu ekipu ljudi koja se potrudila zaista da to bude dobro na kraju. Hoćeš li spot? Nisi ili jesi uradila? Nisam snimala spot. Još uvek vidjet ćemo, možda će biti, a možda i neće. Možda ćemo tek nadalje za neku sljedeću pesmu, ali vidjet ćemo uglavnom. Eto, za sad je tako. Kako ćeš u buduće? Je li nastupaš svaki vikend? Za sad svaki vikend, da. Za sad svaki vikend. Dešava se čak i preko nedelje. Ali u principu ja kažem kako je početak, zadovoljna sam, nek ostane ovako. Odlično. Jer, opet kažem, nije ni poenta da mi tu sad previše često nastupamo pa da to ne bude kako treba, nego neka to ide polako, nek ide korak po korak, ali da to bude dobro. Kako se odmaraš? To je vreme kada treba da se spava, što se kaže. A vi tad radite. I nikako se hormoni ne obnavljaju i sutradan kada ti to kao nadoknadiš snom, to inače uopšte ne može. Jeste. Pa zamenila sam dan za noć, totalno. Baš pričam s roditeljima skoro.
kaže, treba će ti vremena da se navikneš na sve to. U principu jeste naporno, ne mogu da kažem, pogotovo nama što tek počinjemo, što nismo navikli na taj noćni život, tako nazovite noćni. Nije uvek noćni, ali kad god vi da završite, vraćate se noću. E sad, da li ćete da dođete u 2 ujutro ili ćete da dođete u 4, vraćate se noću. Tako da, ono, ja kažem, spavanje u autu, u avionu, kako kad. Tako da, eto, u principu, radim ono što volim, tako da mi nije problem. Ništa mi to ne smeta. I roditelji te podržavaju, što je najbitnije. Što je najvažnije. Stvarno, to sam baš i primetila, da ne možete prosto bez roditelja koji nisu tu da vam čuvaju leđa, da vas poguraju, da kad vi padnete da kažu aj sad nema veze, idemo dalje, ne može da se uspe, prosto mora da se ima podrška porodice u svemu što se radi. Tako je, to je onda zaista onaj kvalitetni uspeh, stabilni. Jeste, da, siguran. Kada si rekla, kada padnete, kada si ti pala i kada si posljednji put zaplakala? Ju, pa to je, nije bilo nešto previše tih situacija, iskreno. Nije bilo previše tih situacija. Nema to kod tate koji je vojno lice. Nemaš pravo da padneš. Nemaš pravo da padneš i kad padneš nema plakanja. Digneš se i nastaviš. Ali jeste, stvarno jeste tako. U principu nije sad toliko strogo. Ajde, ne bude da sam ga baš previše kritikovala. Ali ne kritikujem ga zaista. To je stvarno. To je dobro. Zahvalna sam mu na tome. Tako je. Zahvalna sam mu na tome jer, eto, možda ne bi bilo sve ovo kako jeste da nije njega. Da nije njega takav kakav je. Hvala mu na tome i hvala mu što postoji. Eto. I ajde nekako kada smo bez ovih kamera bile, jel nije još počela emisija, rekla si nemoj samo da me pitaš o dečku. Da, pa to mi je. Ajde prvo ovako, jel tebi uopšte dečko sad potreban? Jel imaš ti emocionalnu neku želju, potrebu za muškarce? A šta znam, mislim da sam ja previše mlada da pričam o tome, tako da nekako bih ja to sačuvala za sebe. Nek ostane to na privatnoj strani, ako može. Dobro, ali evo jedno pitanje kao žena ženi, što se kaže. Ajde. Da li ti fali partner? Uopšte nisu bitni ti odnosi i naslovi koje smo čitale i znamo šta je u pitanju. Nisi imala odnos sa dečkom, nisi uopšte imala dečka. Da li ti fali muška osoba? Da li imaš potrebu? Imaš 18 godina, je li tako? Da. Da li imaš ti potrebu? Pa znaš šta, lepo je. Znaš da prošetaš s nekim, da se ispričaš, da popriješ. Niko ne kaže da to ne fali. Mislim, okej, to je lepo, ali eto, trenutno je tako kako je. Ne bih se ja žalila. Eto, ne bih se žalila. I jel ti biraš? U kom smislu? Ili si, znaš kako kažu, nemoj da budeš izabrana devojka, nego biraj. Pa dobro, ja mislim da se negde ljudi nađu. Pa sad, da li biram ja ili bira on, nebitno je, ko treba da se nađe, naći će se na kraju. Bravo. Mudrica, pametnica, Sandra Mladenović, talentovana. U subotu u 13:30, poštovani gledalci, možete čuti premijerno njenu pesmu. Ja ti želim sreću, Grand Produkcija svakako. Hvala puno, hvala najlepše. Sve najbolje, Sandra. Hvala najljepše, hvala na pozivu. Još jednom, bilo mi je drago da pričam sa vama, zato što nije svaki intervju prijatan. Ovaj mi je bio, tako da hvala na tome. Drago mi je. I veliki pozdrav svim gledocima. Drago mi je i igraj. Igraj, ne samo da pevaš, nego igraj i folklor opet. Hoću, da. Poštovani gledoci, Sandra Mladenović, ostanite sa nama sve do 15 časova, smo uz vas. Dolazi nam spoljnopolitički novinar koji je radio preko 25 godina u raznim izdavačkim kućama kada su u pitanju štampani mediji, ali to nije važno, on je izdao preko, mislim važno je, izdao je preko 40 knjiga kada je u pitanju Japan. Danas ćemo sa njim govoriti na temu astrologije. Japanska astrologija koju inače koristi i vlada azijska i tako dalje i bliže. Ostanite uz nas, doći će nam i Irma Sejranović. A sada da pogledamo gde je to bila naša vredna ekipa Grand Newsa i šta su nam to snimili?